kao da smo, znate, kao da smo svi izgubili moć govora. Svi čutimo. Izađe Sergej Trifunović, izađu Đilas i kažu, mi smo za poštenu, mi smo za pristojnu Srbiju, mi smo za Srbiju u kojoj nema mržnje i tako. Svi aplaudiraju, divno, to se prenosi. Isti čovek, Sergej Trifunović, isti čovek, istog dana, kaže, molim vas, oprostite mi gledalci što ću ovo reći, nisam ja to rekao, ali pa ne može da se čuti, treba to reći. Sere vam se usta, pišaću vam po grobovima, treba vas nabiti na kolac, pobićemo vas. Čekajte, i niko ne kaže, pa šta je s onim tekstom o Srbiji bez mržnje, onaj mir, radost i ono cveće, koji je pravi? Niko ne ukrsti ove dve stvari. Da, ali onda Tanja Fajon kaže da su demokrate i sloboda medija ugroženi u ovoj zemlji. To što je rekla, te stvarno gluposti koje je tu napisala, ja bi se nijedno mjesto stidio. Ako već nemam ništa da kažem, čuti. Tanja Fajon bi mogla da nam drži pridike samo ako je naš državljanin, kao i svaki državljanin ima pravo da govori što god hoće u ovoj zemlji, ili ako nam je prijatelj. Niti je prijatelj Srbije, niti je državljanin Srbije, zato bolje bi bilo da se koncentriše na Sloveniju, možda bi mogla da pomogla Srbima da postanu, dobiju status nacionalne manjine, nas slobodno neka ostavi na miru, jer posle ovih budalaština koje je izgovorila, posle ovih gluposti koje je rekla, evo, slobodno neka me optuži da je...